Osim ljubavi prema umetnosti, glumicu i slikarku Dunju Činče i brucoša Biološkog fakulteta u Beogradu Milana Stefanovića spaja Pirotska gimnazija. Milanova generacija proslavila je u junu matursko veče. Dunjina se decenijama posle mature i dalje okuplja bar jednom godišnje. To je nešto što se doživljava svaki put iznova i svaki put s mnogo radosti. Mi se doživljavamo kao rod rođeni. Ma više mi nego rod. Samo najlepših uspomena, isto i onih loših sećanja koje je bilo možda tokom školovanja i sad su i to samo uspomene koje se sjećamo sa osmehom na licu, jer stvarno mnogo znači. Sećanja na svaku školsku godinu u gimnaziji ostaju zauvek i na stranicama školskih izveštaja. Šta je ono što ti prvo primetiš kada otvoriš izveštaj iz jedne školske godine? Slike maturanata. To je nekako, mislim da je svima najinteresantnije. Pogotovo pošto svake školske godine smo dobijali te izveštaje i onda možemo da pogledamo od prve godine pa do četvrte kako smo se mi promenili i kako se sve promenilo. Najstariji izveštaj koji je sačuvan je iz 1932. godine. I imamo primerke do početka, naravno, Drugog svetskog rata i odmah nakon oslobođenja su se takođe štampali izveštaji. Ove publikacije su i neretko značajan izvor informacija, koriste se za prozivku generacija pri obeležavanju godišnjica mature. Bivši učenici svedoče i o vannastavnim aktivnostima, kojih je uvek bilo mnogo u ovoj školi. Imali smo i nekakvu fondaciju za odlične učenike. Razne manifestacije koje smo mi pokrenuli tokom ovih 4 godina koje smo bili ovde, Gimpi Fest, Čarolija jezika. Upravo zbog toga, tokom godina su se menjali i format i obimnost izveštaja. Poslednjih godina su među koricama ove publikacije i izveštaj stručnih aktiva, fotografije učenika, podaci o uspesima. Vrlo detaljne podatke za sva takmičenja koje su bila te školske godine, izveštaje stručnih aktiva o radu, izveštaje o radu sekcija, dodatne nastave, sportskih aktivnosti. Zgrada Pirotske gimnazije pod zaštitom je države. Svakog juna školovanje završi više od 100 maturanata. Srednjoškolske dane pamte, a ta sećanja zauvek ostaju i na papiru, na stranicama izveštaja.